Biće to šampioni u Pavlacu. Vrlo lagano jelo, jako se brzo sprema, izdašno. Znači, možete to na brzinu spremiti i imati jedan dobar obrok za vašu trošlanu, četvrošlanu porodicu. Za ovaj recept bit će nam potrebno dvije glavice, nako malo dundoše, znači veće malo glavice crnog luka. Zatim, jednu 300 g šampinjona, ja sad ovdje imam malo ove krupnije, sam posekla. Onda, jednu 3 šarga repe, jedna pavlaka od 200 ml. 200 g, kako hoćete, jedna kašika začina, malo bibera, onda pešnov list, so i potrebno je nekoliko čena beloga luka. Evo, to ćemo sad, znači idemo sad najprije da ispražimo luk na šporetu u ulju. Zajedno sa šargarepicom. Znači šargarepicu isto na kolutove sitne to posečete. Ako imate ove makazice, jako su dobre. Imate ih na internetu, makaze za povrće. Spas, verujte, ja sam puno posekotina imala od noža. I ne možete to tako brzo uraditi. Znači to ako radite, ako se žurite. Eto, već smo sad 3 šargarepice isekli. Znači, idemo sad to fino na šporet. Da to malo prodinstamo, pa ćemo onda dodati naše šampinjone. Ćemo malo sipnuti vode. Da se to lepo prodiste. Evo ga, ovo je sad već gotovo. Tu ćemo sad dodati malo začina. Tu ćemo probati koliko treba, dodat ćemo soli. Zatim ćemo dodati onu jednu pavlaku. Šporet ćemo isključiti. U to ćemo dodati pešnov lista. A zatim bijelog luka.
Možete ga izdrobiti sa onom drobilicom. To ćemo sad fino izmiješati i naše jelo je gotovo. Znači jako brzo se sprema, sad ćemo da probamo da li je to slano. Ne mogu, hoću da uzmem jednu i ovu, ali... Aha, evo je. Malo da dujemo. Če? Ne treba više soliti ništa. Au, gledajte, dakle sve dobro. Au, čoveče. To je to. Leleš, to ćemo da klokamo. Prstima da se ližu. Ovo što je dobro. Zaboravim. Ide malo i bibera. I još da mu dodamo malo začinčića. Pa i nije pojma kako je ovo dobro. Ja i dejka ima da klopamo samo da bije. To tako kaže moja prija. Samo da bije. Ručak je gotov. Navalite narod. Moj naš današnji recept je gotov. Tako je vrućina, tako je pakao. Znate kako je ovo dobro. Ovo je savršenstvo ukusa. Ovo probajte svakako. Fenomenalan obrok. Tako melen za dušu. Ako vam se recept dopao, pošaljite lajkić, nikoga ne primoravam, ali pošaljite onaj gore, ne onaj dole. A prijavite se na Bakin kanal, ukoliko smatrate da je Bakin kanal zaslužan da se prijavite i da dobijete svako jutro nove obaveštenje. Pišite mi na Facebook stranici Bakina kuhinja domaći video recepti i pišite i na kanalu. Družite se, šaljite jedan drugom poruke, šaljite poruke i bake, sve ono što mislite da treba se reći u vezi ovog recepta. Ako imate neke dopune, vi slobodno meni kažete, pa ćemo usvojiti ukoliko normalno to nešto kako treba. Vi dajete zaista divne predloge, ja koliko puta usvojim nešto koje vi ne znate, na primjer date neki predlog za neko jelo koje sam ja pravila ovako, možda je ovako trebao, ja ovako pravim, onda ja probam to sljedeći put i vidim da je to ipak nešto bolje. Pa svi se mi učimo dok smo živi. Eto, to bi bilo sve za danas, baka vas puno pozdravlja, voli odavde do neba, do zvezda i do voge. Čujemo se, dragi moji, već sutra ujutru sa nekim novim receptom, nekim novim iznenađenjem i nekim novim članom. Dobrodošli svi koji dođu na Bakin.